Čudni zvuci. Wow, divna slika svemira. Zdravo, Pokojo. Zdravo, Pato. Zdravo. Šta kažeš, Pato? Hoćeš ti da voziš letelicu? O, ne, ne, Pato. Možete li svi da mu kažete da pazi? Pazi, Pato! Pa možda taj deo i nije tako važan. Ali ipak... Možda i jeste... Ne! Izgleda da morate da nađete deo letelice koji nedostaje. Ovuda! Izgleda da Pato hoće da potraži u drugom pravcu, Pokojo. Šta to bi? Pato je čuo nešto baš čudno, Pokojo. Možda ti se učinilo, Pato. Nije ti se učinilo. To je... Vanzemalec. Pokojo ne veruje Patu da je video vanzemaljca. Hajde da svi kažemo Pokoju da smo ga i mi videli. Da, stvarno smo ga videli. Može li neko od vas da kaže Pokoju gde je vanzemaljac? Na tvojoj glavi! Pa to je deo letelice koji nedostaje. Zato te je jurio, Pato. Hteo je da ti vrati deo.
Lubenica, tvoje omiljeno voće, Fato. Izgleda da si stekao novog prijatelja, Pato. Ne brini, Pato. Možeš ponovo da dođeš da posjetiš novog prijatelja. Samo treba bolje da uvežbaš vožnju. Samo malo. Za Pata, ura za pokoja i ura za nova prijateljstva. Bravo, vidimo se uskoro.